Tu je krenula moja treća mladost, sad je neka četvrta otprilike, da. Što uf, da, treba to, da odbacim. To mi moglo se primeni na sve, kao skapiraš šta ti je suština u toku dana, da sam skroz bio potkovan sa znanjem iz fotkanja, klabinga u životu, tako ne bi slikao. Ja sam stanovišta da je sve već odsvirano i sve već postoji, samo može nova muzika da se napravi tako što će, na primjer, da kombinuješ fragmente koji do sad nisu spajani. Šta god da radim, radim da meni bude lepo i da me oduševi. Rečenica je koja je mene oduševila i uz sve izvrsne snimke koje radi, odmah sam poželjela da Marko Obradović Edge bude gost Fusnota podcasta. Znate već, Marko je fotograf, kinematograf, muzičar, bivši mađioničar, dizajner enterijera, kreativni direktor i još mnogo toga. Ali pre svega, on je čovek koji nestaje dok ne sprovede do kraja ideju koju je zamislio. Photoshopira fotke, ali ne i put kojim je do njih stigao. U duhu slogana, Grand Cafe, hajde da imamo vremena. Kroz ovaj razgovor cilj mi je da vas pokrenem da pronađete nov način da realizujete svoje kreativne ideje. Marko, zdravo, dobrodošao. Bolje te našo. šta pijemo danas, znamo, ovaj, a reci mi ko si u suštini ti? Iz neba pa u rebra. Pa, bio ovaj mali uvod, kao šta da, piješ, da, ponudila sam te i odmah. Pa, kako ti objasnim, ja sam jedan klinac koji se mnogo loži na ono što radi i to se valjda vidi, delujem možda neki put i koliko sam entuzijastičan, malo i odbojno, ali je zapravo sve for the good cause, da projekat ili to što radimo ili što snimamo ili što fotkam ili što dizajniram, samo ispadne još bolje na kraju kad se sve to sabere. Mnogi gosti su mi do sada rekli kao šta je, da kažem, tajna njihovog uspeha, kako je oni me rekao, da ne shvatam sebe previše ozbiljno i nekako sad kad si ti rekao kao ono, ja sam kao klinac i izgleda mi da ni ti, da si i ti ta osoba koja kaže ne shvatam se previše ozbiljno. Zapravo suprotno, ne znam vidiš svako dete shvata sebe jako ozbiljno, tako i ja. Mada sad kad si pomenula to da li neko shvata sebe ozbiljno, ja mislim da je to, da ljudi to koriste suviše kao neku poštapalicu, ako ti nešto ne krene kako treba, sad kao nešto nisi uspio ili nisi zadovoljan rezultatom, pa kao ajde nemoj to doživljavaš toliko ozbiljno. U mom slučaju je obrnuto, kada se desi da, na primjer, imao sam jako uspešnu izložbu ili neki projekat sam jako uspešno priveo kraju, ja onda možda sebi kažem, nemoj ovo toliko shvataš ozbiljno, ono da te ne ponese taj uspeh, što se kaže, ono kao raduj se 2 sata, posle se baci na sledeći projekat i to je to. Je li tome da bude opterećujuće nekako? Pa ne, jer ovo sad zvuči kao da sam ja to negde već pročito, pa sad kao primenjujem i delim dalje to znanje, ali je zapravo nekako ulevak, ono višegodišnjim radom proisteklo sad kao u neku moju teoriju za sobstveno funkcionisanje. U principu, što se kaže... Ovo je teorija po Marku. Da, da, što se kaže, whatever floats your boat. šta god ti pomaže da završiš posao ili neku kreativu do kraja, je samo plus na neki način, ali da je opterećenje nije, jer, mislim, ako si opteretim se na onaj pozitivan način da kao nije dobro, mora bude bolje, moram da završim ovo kako treba, nisam zadovoljan rezultatom, hajde možeš ti to, hajde da izguramo to do kraja. Mislim, ovo sad zvuči kao da kopam u rudniku, ali to je ono, rudnik kreative, tako bih ga nazvao. Taj deo tvoje ličnosti, kažem, mi je poznat, ali eto sada i sa drugima da podeliš koji gledaju samo tvoje fenomenalne snimke i fotke. Ali ono što mi je mnogo drago, iako pokidaš fotku, ti si istovremeno dovoljno nekako iskren i realno da kažeš da ljudi, ali ja ono nije sve meka i medina, kao ja sam se postoji kao ono način kako sam došao do toga i ne ulepšavaš tu stranu priče. Da li to, i tebi lično to onda kada se, ako se malo i ostaneš unazad, omogućava da onako ostaneš obema nogama na zemlji i da... Je, lepo što si to primetila, ja sam se zapravo trudio da sažmem to konkretno na Instagram i na to me asociralo isprva na captione, na primjer na onaj tekst što ide ispod slike na Instagramu,
na primjer, napravim neku nerealno dobru fotografiju, sad bi malo bilo pretenciozno da ja pišem prepotentan neki caption. I uvek sam bio išao na taj neki moment tone down cele priče, da sam uvek pisao da to što si upravo rekla, šta je sve bilo potrebno da se dobije ta slika, ako pričamo o slici konkretno, na primjer, 4 sata sam proveo u jednom mestu sa fotoaparatom u ruci, ili neki timelapse je trajao 8 sati, ili na nekom eventu, ono, čekao sam break da uhvatim tu neku nestvarnu fotku gde su svi digli ruke i popalila se svetla na pola sekunde, jer inače baš mrakača kad slikate konkretno tehnožurke, na primjer, ili nešto slično. Znači, u tom nekom captionu uvek gledam da ne bude najlakše napisati samo je, vidite kakva je slika, moja slika najbolja. Mislim, figurativno govoreći, ali ali mi izgledi kao da si Srećković, onako, u smislu koje je krenulo te, pa slučajno si imao tu dobru fotku, a ne... Pa dobro, da što je rekao moj drugar jednom prilikom, bolje da ljudi da te doživljavaju da imaš sreće, jer će onda da te pocene, a to je onda tvoj plus na neki način. Mislim, pričamo kao smo svi u nekom ratu, kao tamo posle, onako, pocenili, precenili, u svakom slučaju, to je what you see is what you get, slika je pred vama, pa sad kako god je vi doživjeli, slobodne za tumačenje, u svakom slučaju. Otišli smo u filozofiju. To je, dogovorili smo se da jeste ovaj naš razgovor, da. I sad, svi kad kažu kao ono, ako baš treba da stoji neka titula, uz to je ime, svi kažu Marko Obradović / fotograf ili da. Videograf. A ti si u stvari ušao u sve to kroz muziku, što je tvoja prva žeđ ili ljubav. Otkriću ti tajnu, zapravo kogod me oslovi nekom titulom je kao, ma šta ti, ja sam dizajner, ja sam arhitektor unutrašnje arhitekture po fakultetu i diplomi, kao ti muzičar, ma kakav muzičar, ti muzičar, pa jesam, pa nisi, pa kao u Balkan Expressu. Zapravo bi se nazvao all around artistom, to jest sva što je, što bi rekli. Muzika, da, jer sam krenuo još da se bavim rapom, ono ko što svi u tim nekim pubertetskim danima, osnovna, srednja škola, kreću da snimim muziku, kao da imamo nešto jako bitno da kažemo. Sad kad zapravo imam šta da kažem, nemam neku preteranu želju da to radim kroz muziku, mislim imam i radim i dalje se bavim time, ali se nećem kad sam napisao poslednji put tekst, imam nešto 300 i kusur tekstova na engleskom koje samo vrtim u krug kad je neki nastup drum and bass u pitanju, ali generalno je krenulo sve tako nešto od srednja škola i prvi album 2005. Fast Flows, rap na srpskom, klasičan rap za to vreme, samplovi i slično, i nekako je fotografija krenula usput sa dizajnom i ne znam, sve ovo ostalo što radim se nekako samo polako nadovezivalo i načičkavalo tu na celu tu sliku ovoga što sada imate pred sobom. Ali generalno, da, prvo muzika bilo, šta je bila, kokoške ili jaje, prvo muzika. Da. Da li ti sada, kada se osvrneš unazad, postoji kao, posložio si neke kockice, kada si pridodavao sve to, kako ti je izgledalo? Pa jako neprihvaćeno od strane, što se kaže, kao mama ako gledaš ovo, da, od strane porodice i okoline, jer kao, ajde sad ćeš i time da se baviš, sad će budeš fotograf. Mislim, ja sam, da kažem, clubbing fotograf, iako sam je uvek imao fotoaparat sa sobom, kad sam, na primjer, period 2009. 10. pa sve negde do 2013. 14. sam aktivno se bavio drum and bassom, aktivno u smislu imali smo nastupe jednom, pa sigurno jedan dva put nedeljno, tri put, i to ono svuda po Srbiji i šire i po Evropi, kad je drum and bass, to je što se kaže poslednji put sam drum and bassa, kad je bio baš globalni fenomen, nosio sam uvek fotoaparat sa sobom i uvek sam fotkao i uvek kao ajde, ne znam ko će da slika, ja ću da pofotkam, ili uvek dam nekom fotoaparat. Tako sam naučio da je ubrzani kurs, i nikad ga nisam uradio, to jest napravio, ali mogu bi sad da smo negde na žurci da ti objasnim u 2 sekunde šta treba da klikneš, znaš, ono laički, ako se ne razumeš u fotografiju, evo ti klikni ovo dugme, samo drži ovo, nemoj, pazi samo da se ovo ne odrne, gledaj samo ovo, ok, važi, šljoc, napriš super fotku. Tako da fotoaparat je nekako krenuo sa mnom da ide tu negde usput i onda sam clubbing fotograf sam postao, bukvalno da kažem, znaš, nije se desilo dok se nije pojavilo na Instagramu ili Facebooku,
ali ono preko noći, ono sa, bukvalno sa 30 godina sam ja krenuo aktivno da fotkam clubbing, da kažem, to je to, ja sad, ja ću malo da fotkam clubbing, eto, rešio sam. U godinama kada obično ljudi prestaju da aktivno izlaze. Prestanu da izlaze, da, tu je krenula moja treća, mlado, sad je neka četvrta, otprilike, da. Ove, je li to, to nekako prati i karijeru zasebne, ja to gledam nekako kao zasebne karijere, odnosno neki zenit u nekom periodu si bio više posvećen muzici, sada si više fotografija, tako, je li tako praviš te cikluse ili gledaš ili kako? Uf, pa, ili po dekadama života? E, pa, pa sve zavisi sezonski, ako je recimo kad krenu festivali, u stvari u jednom momentu je zapravo to krenulo da bude puko finansijski, jer su ljudi skapirali, kako sam se probio kao fotograf, onda su ljudi skapirali da je bolje da me zovu da nastupam, jer mi onda kao fi, to je cena nastupa bila jeftinija, ali kao, a, on će sigurno poneti fotoaparat, pa će pofotka i sebe i sve će da pofotka i ove pre i posle što nastupuje sve, on ne može se suzdržiti. Jel ti ok sad ovo da kažeš oko javno? Da, da, ma ne, mislim, to je, to je baš bila fora i zezanje za to vreme, jer su onda krenuli da me bukiraju konstantno za nastup, odjednom se taj drum bass i sve te žurke vratilo, jer kao, ma da, on je full package, on sad kad dođe da nastupa sa svojim DJ-em, on će i da pofotka i da snimi video i sve će da uradi. Počeli su u kafane da te zovu. Da, bukvalno. Tako da to se nekako podrazumevalo, ali ovaj, s obzirom da drum and bass sad ima malo manje kod nas u UK-u i recimo u Češkoj i slično, je u punom ovaj razvoj i dalje ono da evoluira, a ovaj kod nas baš slabije, ali imam tu neki pa neki ekipica, ovaj Drops and Say, na primjer, iz Novog Sada, koji dalje drže taj drum and bass stage na Exitu i gde se ono uvek skupi ta neka ekipa, što se kaže family, ima nas malo pa smo familija, tako da. E, kad smo već kod te teme, ono, da si dobio i paket uslugu od tebe, i spomenuo si i Exit, čiji si zvanični fotograf dugo, i tamo si nastupao zapravo. I sad, kako je to, imao si i priliku da budeš ono u višestrukoj ulozi, ne samo u dvostrukoj, i nekako svi ti ljudi koji su te angažovali očekuju kao ono, ajde kažemo maksimum od tebe u toj ulozi, a ti si jedan, još uvek nismo smislili kako da se ljudi multiplikuju. Kako se onda ti u toj situaciji postaviš i kako dobro, su tvoje nekako očekivanje? Na svu sreću ima nas, pa ja mislim, 7-8, možda i 10-ak u Exit foto timu i onda uspem da šmugnem tih sat vremena i ako povučem jedno par 3-4 ili možda i 5 fotografa, ja morate sad da me slikate, sad ja nastupam, hoću ja neke fotke da dobijem. Ali zapravo što smo pričali, šta je starije, kokoške ili jaje, zapravo i taj Exit, prvi nastup mi je bio na Exitu 2003. Pa to je nezvaničan, bilo veče, mislim, na tom Deep Down and Dirty stage-u, koji je tad bio neka polu hip-hop drum and bass priča. Tad je bila, mislim, open mic session i je kao, ko će da uze mikrofon, ja uzeo, pokidao tad i oni koji je dogovorio nastup za sledeću godinu i sledeće godine smo zvanično nastupali pred izlazak albuma kao Fast Lows. Tad fotografija nije bila ni u planu, a sećam se tad da sam zapravo kupio jedan fotoaparat, kompaktni do duše, ovaj, pred taj nastup i uspeo sam i opet sam nekom dao u masi i te 2004. snimi nas sad nas malo fotni i to sve, ovaj, i onda kao fast forward na 2022. gde sam nastupao sad imao tri nastupa na Exitu, iako sam radio kao zvanični fotograf. Sa drugarima Foxom i Surilom sam nastupao na Fusion stage-u, radio sam, baš tu sam gostovao, velika čast da im gostom na onom njihovom ono, mega hitu, kako u gasu, ono, ja sam u gasu sam što ide njihova pesma, ja sam tu gostovao i to nismo stigli da vežbam uopšte, ali ono, kad neko zna da prati ritam kako treba i dosta njih dvojica su vežbali sa bendom kao i ja, tako da bukvalno sam samo uleteo na beat i ove ostalo je istorija, ono, tu su gomila ljudi napravili snimke na svu sreću da nisam morao ja nekog da upošljavam, pa ono što sam video kasnije baš me oduševilo kako sve to ispalo, s obzirom da nismo vežbali nikad, samo smo se dogovorili da ćemo da uradimo tu pesmu i to je bio jedan nastup. Drugi nastup je bio na main stage-u sa Divolim i Markvardom, s njima sam čak jednu vežbu, ali bilo je sve super. Na main stage-u, to ono kao konačno posle toliko godina, taj main stage,
Ovaj, i treći nastup je bio ovo gde se najbolje osjećam, što se kaže, u svojoj koži na drum and bassu sa mojim DJ-em Euphorixom i na drum and bass stage-u, tako da dok sam sve ovo ispričao sam se umorio, možete misliti kako je tamo ovaj, sve bilo, ja sam pritom sve vreme slikao festival, tako da i imao ta tri nastupa, tako da trka i jurnjava malo, jedino je problem kad se ide iz donjeg u gornji grad. Opiši nam sad baš konkretno kako izgledalo, znaš, jer ti si rekao sa njima nisam provežbao ni jednom, sa ovima sam jednom i... To sad ljudima kapiram da zvuči nestvarno, ali to je suština sad, da ne budem toliko pretencijan za da se poredim sa jazz izvođačima, ali je poređenje pravo ako, jer svi pratimo taj neki ritam u glavi i onda bukvalno mogu preko bilo kog ritma da se nadovežem pa i, da, da govoriš, i da repujem. Pa ne možeš da govoriš svi, ja recimo sam potpuni antisluhista, tako da. Bukvalno bilo koji ritam, znači od ono, najbržeg tehna preko najsporijeg ono, regija, znači bukvalno i dubstepa, ako je, zavisi kako slušate, duplo brže ili sporije, znači mogu preko bilo čega, što se kaže, da repujem. E, ali ono što sam htjela ti pitam, imajući u vidu da ti imaš visoko očekivanje od sebe, da ne kažem da si perfekcionista, i onda kad ponovo se nekako na neki način ostaneš na ta nastup, jer onda ima moment kao... Ovde sam mogao ovde bolje uradim nešto, je da sam ono... To svaki dan, verovatno kad budem izašao kroz ova vrata tamo, šta sam ovo pričao, 20 minuta tupim u donjem i gornjem gradu na egzitu, mogao sam to bolje. To je standardna stvar, ali to ne treba, to je taj moment, što si rekla, da li sebe treba shvatiti previše ozbiljno, to je taj moment koji ne treba shvatiti previše ozbiljno, jer je u trenutku i to se ta desi, kad su uživo nastupi u pitanju, bitno je vibe koji se pošalje publici i vibe koji ona pošalje nazad. Znači, desi se 100 puta neko da nešto snimio i ja slušam i kao, a sam promrmljio ove reči, pošto radim često i taj double time, to jest brzo repovanje, gde se ono, ne znam se šta se izgovorilo, ali ja se trudim da sva dikcija, svaka reč bude lepo složena gde treba. I sad desi se, ja čujem to i ja znam da nešto nisam lepo izgovorio i meni to para uši, ali zapravo to niko u publici nije čuo, u tom trenutku dobro, je atmosfera pikovala, ono, svima je bilo najbolje na svetu. Tako da, vezano za tako neke stvari, sem kad je podcast u pitanju, može neko da premota i da vidi šta sam pričao i lupetao, šalim se naravno, ali ovaj, za tako neke stvari... Da, koje su u trenutku, koje su impulsivni i slično, ali za kreativu i ovako, desi se i tu neki put da se potkrade neka greška kad je dizajn ili neka fotka u pitanju ili nešto, ja ovo sam trebao da izeditujem bolje, ovo se moglo ovako, ovo onako, ali sve to što se kaže dečje bolesti, to se iskoreni usput ovaj, tokom godine rada i onda se čovjek nešto pretrano optrećuje. Ne na onaj način kao, neću ošte da se optrećujem što je ovo ispalo bez veze, ne, daleko od toga, treba raditi na sebi i ispravljati, ali ono, suviše hiperprodukcija these days, što se kaže, tako da jednostavno morate da vodite računa, da na sve ako nešto ne prođe, ono, samo ste čovjek, što se kaže. Da. Ti vrlo često imaš po ono, 3-4 projekta istovremeno otvorena. I pet, dobro, ajde, sad sam te počestila, 3-4, ali ni to malo. I je li imaš ono momno, ono, tahikardije, kad sedneš za laptop i ko, sve ovo treba da uradim i ovaj klijent mi kuca na vrata, piše mi 6. poruku, zove me 7. put i kako se od toga nekako... distanciraš, mislim, kako se miruješ se? Pa sve zavisi, jer sam, što se kaže, ima dosta fotografa koji rade nightlife, to je festivale koji me proklinju, jer sam zadao sam taj tempo. Naravno, ja patim od prokrastinacije koji svi kreativci na svetu, ali kako se boriti protiv toga, tako što je udarite kontru. Naprimjer, ja sam za prošlo leto, da, ovo je što je tek iza nas, fotkao je, mislim, 14 festivala. Vratio si se opet u taj ritam. Pa da, i ne, sad sam ispao totalno, sad mi je baš bio problem, evo, ne znam kad će se emitovati emisija, ali sad je iza nas bio ovaj event za vikend Boris Brejča i ide na Sleep Festival Exitov, sad za vikend i malo baš mi je bio problem da, jer sam sad navikao da ležem u 10 uveče, ustanem u 6-7 ujutru, prelepo mi je, znači imam utisak da svi spavaju tad, mi kao stvarno što spavaju većina ljudi, i onda mi niko ne šalje nikakve mailove, nikakve poruke, mogu da završim poslove, većinu poslova završim do 10 i posle lagano krene dan. Ovaj, ali
letos, 14 festivala za redom i još ja do podne svaki sledeći dan pošaljem 100 sređenih slika i izmontiram video. I tako svaki dan. I to je, nije to problematika, tolika problematika kad trebam sa jednog na drugi festival da idem, onda se vozi u drugu državu ili se prelazi po 400, 500, 600, 1000 kilometara, tu uvek moram da nekog da vidim da ide sa mnom, pa neko da vozi, a ja spavam u kolima, zato mi je najslađe spavam u kolima, imam svoj jastuk, potkovicu, stavim i tu se najbolje naspam. Tako da to je jedino ta problematika vezana za to. Ali generalno mi je sam, što si rekla, tahikardija, imam pozitivnu anksioznost kada radim video, na primjer, neki. Sad, na primjer, ako snimam taj neki recap eventa koji je bio sinoć, imam nekih otprilike 20-30 minuta materijala koje trebam da svedem ono popularno na 60 sekundi, da bi bio Reels, mada sad, zavisi ako vam se update u Instagram, imate sad, možete Reels, ja mislim, minut i po. Ali da kažemo minut. I to je to svođenje gde ja igram najlepšu igru po meni na svetu, gde brišem kadrove koje mi se, znači ostavljam samo najlepši materijal. Samo najlepše kadrove u tih minut ostavim, a pogotovo kad snimam neko dešavanje, sad smo radili skoro Red Bull, onu formulu što je bilo u Beogradu, i sad baš sam juče ili prekjuče editovo kadrove. Na Kalemegdanu je bio valjda training day dan pre i imao sam, ja mislim, 58 minuta materijala. U tih 58 minuta ja trebam da svedem na minut. I otprilike kad sam odbacio sve kadrove koji mi se zapravo nisu svideli, ja sam ostao na 20 minuta. I sad imate 20 minuta materijala gde morate sad da isečete na 60 sekundi. To od tih 20 do 60, to jest od 20 minuta na minut, to mi je nešto najlepše na svetu. To obožavam da radim. Jer tu ste najiskreniji, najsuroviji prema sebi, imate tri dobra kadra, morate da odbacite dva. I to je, ostavite samo ono najbolje. Bukvalno samo ostavite suštinu koja treba da ispunjavate video. I neko kad gledate video, ljudi će primetiti, sad ja se nadam da takav utisak ostavlja kod drugih, kad gledate neki moj video, ono, svaki sledeći kadar, svaka sekunda, wow, video, u jednom momentu proleće veverica, i to sam isto ubacio na nekom breaku u tom videu, tako da, pošto smo snimali na Kalemegdanu i veverica trče sa nekim žirom ili lešnikom ovoliko veliki, mislim, tako izgleda, proporcionalno veverici, i ono, i kao, moramo da ubacimo kadar, to je... To je dobra lekcija i za život, u kome smo, pogotovo u današnjem svetu, gde ima mnogo toga što treba da odbaci. To bi moglo se primeni na sve, kao skapiraš šta ti je suština u toku dana i odbaci sve, što se kaže, onaj pozadinski šum izbaci. Kad bi to svi uradili... Kako tebi uspeva, jer si primenio to što si doktorirao kroz videografiju na nekim drugim mestima? Zapravo u realnosti je totalno obrnuto, ali je dobro i dalje, jer mogu da radim 5-6 stvari istovremeno. Ja obično uvijek ono na tabletu gledam seriju neku ili neki film i radim ono samo štrikam, dok ne dođem do momenta da moram da slažem uz muziku, na što editujem, radim, i ono perifernim sluhom, ono, kad me zapravo nešto zanima, ja zaustavim, pogledam minut, uvek radim, to je zapravo ostalo mi od osnovne škole, kad sam ono, crtao nešto, i čak i kad sam učio, morao sam da to radim uz muziku, i to mi ne smete da muzika ima reči, znači ono, na dva fronta bez problema. Da, u tom slučaju kada su dve stvari, to učenje i slušanje muzike, da, može da nam pomogne bolje da se koncentrišemo. Ali ne oni kliše kao ne klasika, klasična, da, muzika, da, da, nego da. Ja slušam onaj muziku koja ima reči i sve, bez problema. Sam bio, što se kaže, štreber, bio sam i Vukovac i u osnovnoj i posle srednjoj, dizajnerskoj, tako da to na mene nije ostavilo nikakve, što se kažu, posledice, da sad kao odrazilo se na ocene ili na nešto, znači bez problema. U mom slučaju, nemojte sad to da koristite kao nužno pravilo, sad pustite deci, možda, ko zna, ono, deca uz tehno, ono, ja ne slušam lično tehno, ali slikam takve žurke, ali uz tehno da uče, neki brži ritam ti ubrzava procese učenja, da. Samo po sebi. Ali taj moment kada više od dve stvari radiš istovremeno, da li te ometa da kao ono budiš svestan na ono trenutke ili tako dalje, ti je nekad proletio? To si mi sad podsjetila, to bi se nadovezao na ono što si rekla, da
kad si mi pitala kao da projekti, rokovi i slično, lakše i pozitivno je, utiče dobro na krajnji ishod projekta, ako na primjer ono malo se odmakneš, kao sad ću da iskuliram par minuta, čak i sati, ako imaš vremena da nešto sledeći dan tek nastaviš, još bolje, jer skapirat ćeš da si greške, možda je ovo sad kao ovaj color grading malo otišao na ljubičasto ili kako već, i onda se pozabaviš nekim drugim stvarima umeđu vremena. A ako su te neke druge stvari, drugi projekti, kao u mom slučaju, još bolje. Da, pogledaš ga bistrije glave, u stvari. Da. U principu da, ali to nije za svakog i ne može svako tako da radi, jer, mislim, naučno je potvrđeno i dokazano da na taj način u više slučajeva još više prokrastiniraš. Ali i loše se odražava na konačni ishod, ali u mom slučaju da kucam u drvo za sad sve kako treba. Da. Tako da. Meni isto tako nešto prije u slučaju pisanja, da se to kao odmaknem, jer onda nekako neke stvari podrazumevaš. Mm-hmm. I onda kao odmakneš se i vratiš se kao, aha, zapravo ne stoje to što sam... Da, pogotovo ako si realan prema sebi, onda kažeš, uf, ovo ne valja ništa. I onda kao, delete time opet. Može, i to sve ide, što se kaže, for the good cause, ako imaš vremena da priuštiš to. Spomenuo si malo pre tvoje formalno obrazovanje, stigao si do srednje dizajnerske, ali ima još i dalje, nisi tu završio, nije ti to što se kaže poslednja najviša diploma, ono sad je bio popis pa nam je to aktuelo, nego si ti i masterirao i ti si u stvari ozbiljan dizajner. Interijera, zapravo su, pošto je tada primenjena umetnost, državna primenjena umetnost bila 5 godina, a onda su, kako beše, bila Bolonja, onda ušla u priču, pa je onda sad imaš 4 godine, a 1 godina je master, pa su nama priznali tu 5. godinu kao master. Tako da, posle sam išao na šumarski, jer je zapravo... Da bi ispunio želju Mončaletu da bi bio 3. generacija, jer je deda išao na šumarski, oni se bave zapravo nameštajem i pravljenjem, to jest deda se bavio projektovanjem i proizvodnjom nameštaja, i onda sam ja kao umešao i tu prste, što se kaže, bi išao i na šumarski fakultet i... Jesi išao od početka ili je samo to... Ne, kao master. Znači imaš 2 mastera. Nikad nisam završio do kraja. Ostalo mi je bilo šmano. Indeks za 2 mastera, da. Ali si imao neke vrlo zanimljive projekte. To su tamo. To su retke stvari koje nisam završio do kraja. Nikad nisam dobio crni pojas iz karate, došao sam do bravom pojasa i onda sam batalio. Pričat ćemo i o tom završavanju projekata do kraja. Ovdje mi je zanimljivo kako si ti pristupao tome, ti imaš neke super dizajne, tvoja RAM stolica mi je super. Jao, kako si to iskupala, bravo. I super mi je 100 milje, to mi je isto fenomenalno. Mislim, dobio si čak i nagrade za to. To sam malo igrao tu. To su moji dizajnerski dani, pošto sam... Je li to onda drugi život? Dakle? Da, to je druga mladost. Tada sam da to stavim u vremenski okvir, da, to je bilo posle... Nešto, da, posle primenjene umetnosti, dok sam zapravo studirao taj krenuo da studiram taj master na šumarskom, tad je bio ovaj mikser Design Expo i on je Belgrade Design Week i dobio sam nagrade, bio na oba za taj neki sto koji je zapravo, tada sam zapravo radio u firmi Propulzija, koje je krenulo od porodične manufakture, gde su pravili stvari od metala, gde su se baš probili dok sam ja tamo bio dizajner, da si sad još naravno bujaju, koliko sam video, da su radili POS POSM materijal, to su laički rečeno police za markete i mega markete, veličine sad četvrtine paletnog mesta je slično. Sad to ovako zvuči nešto ne pretrano zanimljivo, ali kad pogledate, one mogu da budu raznih oblika i bukvalno igra bez prestanka. Ja sam radio tada baš dosta u tom 3D Max programu i rendere sam radio. Kaže mi, treba mnogo da se misli ono experience, user experience. Da, pa da deluje privlačno, da. To je isto kao
kao grafički dizajn, samo kompletno u 3D-u, čak i to toliko uzelo maha da je poslednje što sam vidio da su oni krenuli da rade, da čak neke, neke police, to jest neke šolje, kao, izgleda kao šolje od Nescafea, I čak se i puši, kao ima i miris na kafu. Tako da kompletno ono, ljudi, što se kaže, ne biraju i ne treba da biraju način da vam privuku pažnju u prodavnici, u on, tom neku moru šarenila i svih tih proizvoda. Naravno, imate, što se kaže, ono, ko zlatna ribica pamćenje, ono, koje se resetuje na 3 sekunde, čak mislim da u prodavnici kad su ljudi preumorni, da je čak i sekundu. Ono, šta prvo pogledate, šta, koji proizvod mahne, dođi, uzmi, ti uzmeš, staviš u korpu i to je sve što treba da se desi. Tako da, u toj branši radeći mi je dosta sam iskalio te neki zanat koji primenjujem i dan danas. To sam čekala da mi kažeš. Pa to. Šta? I onda sam samo vezano za taj za te milje. Učestvovao sam, bukvalno mašina je bila koja je bila u pitanju ova pančerica, i to neka stara pančerica, pa su oni obnovili celu tu mašineriju, ali fori u tome što bukvalno mislim da je proizvodna vrednost bila 20 evra, ona možda se prodaje koliko vi poželite, možete za 1000 evra da prodajete taj proizvod, to je bio bukvalno 100 u obliku miljeja, ta pančerica ga izbušila i izrezala, samo se savije, plastificira se i on sad stoji. Znači izgleda kao uštirkan milje koji je, ali od metala, izgleda fenomenalno i kao da je ispod neki nevidljiv sto, zavisi koju sad nadogradnju vi napravite, na to možda izgleda čak i da lebdi. I to je dobilo, mislim, 2 ili 3 nagrade, a pre toga sam radio stolicu, mislim da ona nije dobila ni jednu nagradu, pošto tad je važilo pravilo, nisu bile toliko baš u stolične društvene mreže, i meni je bilo jako bitno da nešto što bi dizajnirao, prvo vidim da niko pre toga nije uradio i zanimljivo je bilo, ja sam pretražio ceo internet, kako sam dizajnirao tu stolicu, posle sam tek našao negde, već postoji stolica koja se pretvara u sliku, i onda sam malo smorio, ali je fora u tome da moj način je potpuno drugačiji od nekog tamo, vidio sam neke like u Kini bio napravio sličan proizvod, i takođe u Australiji je slično nešto bilo, to je opet napominjem bilo pre više od, skoro 10 godina. Ali me zanima taj tvoj proces razmišljanja da dođeš do tako nečeg što je jedinstveno, hajde tako da kažem. Pazi, to nije samo primenljivo na namešte, ja sam to sad, što se kaže, po stare dane krenuo da primenjam na bilo koju kreativu koju radim, ali to je nešto što ti sad u prvom razgovoru sa klijentom, ja ono što se vraćam na početak celog ovog pričanja, to je ta neka moja dečaška, to je klinačka ona senzacija, ja kad u prvom tom nekom razgovoru sa klijentom, kad mi on da parametre i šta želi da se napravi, ja se oduševim odmah, ja znam, imam ideju, ja odmah, bukvalno u prvih, pa da kažem, minut, dva, skontam šta i kako treba napraviti i uraditi, i posle se samo ta ideja dalje nadovezuje. Retko kad, ja kao, dobro, ok, to je ok, i onda odem kući i onda odmozgam. Meni odmah u prvih minut, dva padne odmah za vreme tog razgovora na pamet neka ta ideja koja se posle samo nadogradi. Tako da, ja mislim da mi je to ostalo od tad, od tih nekih kreativnih dana vezano za taj neki namještaj, te neki proizvod industrijski. Ali nekako treba da i istreniraš mozak da dolazi do takvih ideja. Jesi shvatio ko je bio trenutak kada si to, pa, kada si navežbo, kada si vežbo? Da ne mogu da primenim samo observaciju neku na sebi, to bi morao neko ko me poznaje i ko prati ceo proces, možda moja sestra ili neko ko, ili neki drugari koji me znaju ceo život, ali generalno mislim da mora da se trenira, jer ja sam samo okružen ljudima koji me, kad mi padne na pamet tako neka ideja, koji kažu, jo, kako ti to palo na pamet, jo, kako si ti toga setio odjednom, i to i slično. A meni je bitno da imam taj neki kodeks kreativnog ponašanja, da tako kažem, da ako vidim da je neko već nešto uradio, da mi je to ono big no, da ja da to uradim, jer baš imam stroga pravila vezano za sebe samog, ne smijem ništa nikom da ukradem, mislim za, ne fizički ovako, nego za dizajn, ideje i kreativu, nego ja vidim, meni je to proces od par sekundi, vidim da neko nešto uradi, u fazonu sam, kako ti je upalo na pamet, svaka čast, i onda kao, znaš, onda ga opsujem u sebi, kao bukvalno, i onda kao,
svaka čast, bravo, ovo ne smem nikako da primenim, ne smem da razmišljam, ovo ide u folder ideja koje ne smiju da se dese, veliki respekt, svaka čast, ne znam kako ti je opalo na pamet, ali to je to, moje ideje su moje ideje i ja se tako time vodim. E, ali onda prilično suživaš, mislim, postoji još toga mnogo što može da se izmisli, osmisli i tako dalje. O tome se radi, možda što se kaže ono, sužavam vidokrug, jer na primjer vezano za muziku, ja sam stanovišta da je sve već odsvirano i sve već postoji, samo može nova muzika da se napravi tako što će na primjer da kombinuješ fragmente koji do sad nisu spajani. E sad, vezano za kreativu, nije to toliko što ti kažeš da sam ja sad sve odstranio, sad neko je koristio jedan objektiv, ja to neću da koristim. Mislim, da, u mojoj neposrednoj okolini, ako vidim na primjer da slikam u festival i uvek pitam fotografe, kolege, drugare, e, šta ćemo, ko ćemo koristiti, ok, ti ćeš zoom, ok, ja neću taj objektiv, ja ću uzeti neku širinu, ok, ti imaš taj objektiv, a ja ću koristiti drugi objektiv. I rukovođenje tim i u malom ti pomaže da posle i na neke ozbiljne projekte pristupiš na taj način, da ih jednostavno jer smo svi, ja mislim, tako smo, to nam je u genima nekako, vidimo nešto, jao što je ovo lepo, daj mi to, znaš kao, daj mi taj Kindle, bukvalno. Ljudi su, to nam je u biti, a treba se odupreti tome i treba napraviti, vidiš nešto i kao, sad bi ja ovo uradio i tebi to stoji u glavi, ti ćeš možda sutradan da zaboraviš da si to negde video, ko ja za tu stolicu, možda si na tu stolicu koja se pretvara u sliku, možda i negde video, ko zna, jer već kad sam našao da postoji na netu, onda sam morao, davno sam ja isto tako teo da napravim stolicu koja se od teniskih loptica, kad je tenis tek krenuo kod nas da uzima maha, jer ako sad ću ja da napravim stolicu teniskih loptica, ja sve iz projektova izdizajnirao, sve i pogledam na netu, imaš to koliko hoćeš i to jako liči. Tako da svi mi gledamo iste filmove, gledamo iste stvari na Instagramu, gledamo, suočeni smo sa sličnim stvarima u toku dana, ispred svih nas je jedno te isto, tako da i misli su nam slične. Ali treba pristupiti svakom nekom kreativnom problemu malo drugačije, što je jako teško. I to je to možda što si rekla, da na scenu stiže utrenirani mozak. Ja se nadam da je moj mozak utreniran, jer do sada se pokazalo da jeste. Kako, rekao si malo pre, da i komentari ljudi iz svoje okoline, ako te dobro poznaju, je to kako si se toga setio i slično. Je li teže da sebe oduševiš nekada ili njih, koji već znaju da mogu da očekuju svašta? Pa teže je sebe, jer kad znaš šta drugi ljudi oduševljava, jer oni ne znaju koji je tu kreativni proces iza toga. Ja i negde na pola projekta ili na pola neke edita, neke slike, on pošaljem par drugara ono, na WhatsAppu ili u nekim grupama gde smo i kao, wow, što je ovo super. Jako, kako bre, super, vidi ovo, ne valja, nisam završio ovo, vidi ovo, ne, mo, super je, strava. Ljudi ne vide ono što ti vidiš jer si ti u tome, jednostavno, ljudi pogledaju ono što se kaže s pola mozga ili nešto će pogledati ovako na 2 sekunde, pa čak i ono kad si klinac pa pokažeš, znaš ono, mama, vidi šta sam nacrtao, super je sine, pusti mamu da radi, znaš kao, to je zapravo primenljivo na ceo život. Ne treba previše, super je, approval od drugih ljudi, ali ne treba previše da ti bude neka vodilja i smernica, ali opet treba da se na neki način, znaš ono kad kažu, ne treba se porediti s drugim ljudima, ali treba se porediti da se sad ti ne doživiš neki kompleks ono samo zavaravanja, kao u koji sam car, kako sam ovo super uradio, zapravo ne valja ništa. I ja sam nesvaćen. To je jako takođe bitan problem i sve, ali kad se zalufaš i radiš par godina i kad si u branši, bilo šta, da se odlučite da vam je predmet interesovanja posle par godina ono i gledanja nekih podcasta na tu temu i učenja od drugih ljudi i gledanja šta drugi ljudi rade i slično, ne možete da ne budete na pravom putu, čak i da ste netalentovani, opet kažu, talent je par procenata, mukotrpan rad je sve, znači za par godina ćete znati, ako je fotografija u pitanju, ono, krenite od toga, naučite šta znači otvor blende, šta je shutter speed, osnove fotografije, onda krenete lagano s te neke tehničke strane. Kad naučite tehničku stranu, onda ćete znati kako da od te tehničke napravite da izgleda da je umetnička strana, jer se sve nauči.
bukvalno sve ljudima dostupno, pogotovo danas. Ali ono nešto razmišljam, možda baš zato što je ljudima dostupno, nekim ljudima i odbojno. Jer ranije, kad sam, evo sad, opet ću se vratiti na muziku, na neki čudan način, šta je to bilo, ja sam bio osnovna škola, neka tamo 96. i slično, možda i 95. sad mnogo sam ator. Znam da je bilo pre nego što su upucali tu pakanje, su upucali 96. Ono sinonim za rap tada je bio Tupac. I sećam se da nigde nismo mogli da vidimo to oblačenje, široke pantalone i slično, nego je bilo, mislim da je tadašnja TV politika je davala, jedno, 2 sata dnevno su puštali MTV. I mi ono vidimo, ja vidio je neki rap spot, ja mislim da sam ga vidio na Blitz nešto i vidio, vidio ovi reperi kako se oblači to. I ti pokupiš to, vidiš i sad krećeš da se koncipiraš po tome. Na osnovu nečega što si vidio, ono, možda koji minut, 2 minuta, ti koncipiraš ono ostatak tvog života, oblačenja i slično, kao joj, ću da budem reper, sad se oblačim ovako, vidio muzika koja je cool i slično. A danas kad ti je sve dostupno, i izvolite, imaš sa svih strana, te svi bombarduju sa svačim, lakše da se odabere ono što ne treba. Kako da, i sada si spomenuo i na primjer učenja fotografije, pa a možemo možda da poistovetimo i sa ovim što si sada govorio o oblačenju, posebnom stilu oblačenja, da naučiš pravila i onda da proceniš kada je moment da počneš da ih kršiš, da si sve, da si potpuno ovladao i onda kao, a ja ću sada napišem svoja pravila. Kako i kod tebe to ide? Kada si shvatio da je taj moment? Postoji ona kao neka, kako se to zove, amplituda ili oni grafiko nacrtan, znaš kao, što manje znaš, to je što si veći početnik, to imaš, ti sebe doživljavaš kao, u koji sam car, šta sve znam, ja znam najbolje. A što više učiš i kako godine prolaze, to više kapiraš, pa ja ne znam ništa, ja tek trebam da naučim gomilu stvari iz te neke branše, konkretno ako je fotografija u pitanju. I šta se dešava, naravno, nikad nije tako sve crno-belo, uvek su neke nijanse sive, ali treba imati tu dozu samokritičnosti i tu dozu, ja sam i dan danas u fazonu kao, ja sam u srednjoj školi još imao fotografiju kao predmet, tako da na neki način sam i školovan, ali opet sam i dan danas, koliko ja nemam pojma, moram da naučim još stvari i onda još i još i još, ali u tom nekom učenju što ti kažeš, kršenje pravila, kršiti pravila lakše kad ne znaš da ih kršiš. Tako da... A možda bolje da kao da napišem svoje neka pravila od svog tog znanja da... Evo, daću ti primjer. Ja, na primjer, kad sam tek počinio tu kao klabersku, da kažem, karijeru, ono, pod stare dane, da fotkam žurke, ja sam to fotkao za svoju dušu prvu u početku i fotoaparat tadašnji mi nije nešto bio dobrih predispozicija za slikanje u mraku, kod sad mogu u polumraku ili u mraku bez problema da fotografišem, napredovala je tehnologija, skupila se mnogo više para za fotoopremu i sl. Ali tada nije i ja sam krenuo da kombinujem, znači taj oni čuveni fisheye po kome su mi ljudi pamte najviše, jako sad imam sve objektive koje možeš da zamisliš, fisheye objektiv plus ta neka sepija, sad ne bi u životu prebacio sliku sepiju, možda crno-bela, ali sepiju nikad, i nosio sam sa sobom, kako se zove, 2 blica koje sam okidao preko okidača koje stoji na aparatu, tako da ne mora da stoji blic direktno kao kobra na aparatu, nego sam jedan bacim u jedan deo prostorije, drugi deo prostorije. I sad, šta je tu nepravilno? Ako fotografišeš žurke koje su tipa tehno žurke, prvo na njima je zabranjeno koristiti bliceve, to pod jedan, pod dva, ne čekaš ti sa blicem, ne čekaš taj moment neki, nego ti s blicem ćeš da okineš, pa ćeš da okineš kad god. I onda gubiš taj neki moment da je masa, što se kaže u hajpu, da su svi digli ruke, da je DJ digao ruke i slično. I onda sam se povodio time, ne znam, nisam, ako mi pitaš sad zbog čega, da sam često put okidao blic kad god mi se ćefnulo, razumeš? Što znači, već sam ti naveo 2 stvari koje su nepravilne tu, a koje sam ja radio u početku, a koje su samo iz pukog neznanja, na primjer. Ali, s druge strane, te slike, kad sam ih ja sledeći dan, prvi put kad sam odradio to fotkanje, to zapravo slučajno desilo, ali me drugi, ja sam prestao da izlazim, tako je počinjala ova treća mladost, ja sam prestao da izlazim,
Jer je ono batalio sam i drive and bass i sve i ono, krenuo non stop na samo ono što se kaže posao kuće. Ovaj drugar Toxic DJ iz grupe Codex, oni su radili drive and bass, oni su dovodili Ronnie Size i kao ja i dođi na žuku, niste vidio 100 godina, donesi onaj tvoj objektiv, onaj jedan, jedan četiri, mislim, blenda, Sigma neka bi bila tad, sad, ono, malo je bolje za po mraku, rekao, ma, doću ja da fotkam, reče čovječ, ajde nešto da budem koristan, kad ću tu već da blejem na bini sa vama i da se zezam, i onda sam pofotkao tu žurku, tad u to vreme, tad čuvena priča da mi neki drugar zezao, a mnogo su mi slike do tad bile ono napucane, saturacija, previše boja i slično, i ovaj, vratit ćemo se posle na tu saturaciju, i ovaj, ja sam došao kući, onako, sjećam se da sam bio nešto i mali cirki, ono, cirka smo pivo sve vreme, i sam bio, sve ti meni da su slike presaturisane, sve ćete da vidiš, a? Ja sam slučajno, znači, to veče nisam ni spavao, bio sam toliko toliko sam želeo da završim te slike, da ih okačim što pre, i okačio sam i tada na svoj taj Facebook Deadline Design Studio, tako mi se zove jedna od firmi, imali sam svoj Facebook, i ljudi su odlepili sledeći dan. Znači, o, kakve su ovo slike, ovo je show. Znači, fisheye u kombinaciji sa tom nekom sepijom i sa tim nekim bežičnim okidanjima bliceva koji nisu direktno... Sve što direktno danas kažeš da je no-no, ili dobar deo toga. Da, ali da sam skroz bio potkovan sa znanjem iz fotkanja klabinga u životu, tako ne bi slikao. Sad, ljudi dalje misle da ja, mislim, evo i sad sam, evo, breću sad, prošli vikend sam opalio, te glavne fotke su mi jesu sa fisheyem. Mada sad imam neku novu devizu, slikam s fisheyem pa malo ispravljam perspektive da to bude onako ne baš toliko iskrivljeno, ne znam sam što da to radim, ali interesantno mi je, ali sad totalno suprotno, sad fotografišem recimo sa... Mlad bi rekli da su stari cringe, je li tako? Kako? Mlad bi rekli da na neki način. Pa zavisi, ako prođe, uvek ima ljudi koji se... cringe je možda nešto što je... može bude cringe jako uskom krugu ljudi koji se bave tom materijom, ali... recimo širokom krugu ljudi, da kažem svima ikad, da. Je ta fotka wow, e sad da li se opredeliti za cringe ili ne cringe, ono je po meni, to je, ta reč je samo zanimljiva dok se izgovara u trenutku, ali to zapravo da. Ne postoji. Ne, hoću ti kažem kakav ti onda imaš odnos prema tome, svima se sviđa, da neki učeni fotograf. Ja, vidi, odmah kad si rekao svima se sviđa, to je odbojno, znaš kao, pa šta ako se svima sviđa, znaš kao. Ali zbog toga što se tvoje fotke svima sviđa, zbog toga si ti zvanični fotograf toliko festivala, većini ne svima. Ima i toga, ali ja čak jednom momentu ja sam toliko furao taj fisheye, ja ga nisam skidao sa aparata tada, to je bila, mislim, 2014. Na Exitu su meni jednom momentu bili zabranili da koristim fisheye, tačno se znam i ko, i pozdravljam ga ovom prilikom. Ovo je, znaš kao, ne molimo mi, nemoj taj fisheye toliko da koristiš i to sve, i ja ga sklonio. Dve godine kasnije, neko drugi me pitao na Exitu tamo, brate, gde ti je onaj fisheye, gde su one fotke s fisheyem? Pa jeste zabranio, ko ti bre zabranio, vadi to slike s fisheyem. Tako da, to je sve jako, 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 jako diskutabilno šta i kako, ali mislim ono na kraju dana, to se zove, tako da ja to zovem kašika slika, to je ono baš kad nakrivite onako, pošto je fisheye za one koji ne znaju, ovi koji znaju prevrću očima, sad će neće vas da objašnjava, vi ono skip forward, ovaj, znači fisheye riblje oko je znači ispupčeno, to je konkavan, konveksan objektiv s kojim hvatate spektar pa skoro 180 stepeni sve što se oko vas dešava i ta slika je naravno izobličena. I sad ja obožavam tu kad je taj Exitov čuveni vatrome da radim tu sliku što se kaže ta čuvena kašika, da ga toliko zakrivite da masa bukvalno ovako izgleda kao kašika. Znači masa i onda vatrome, taj u sredini bukvalno je loptasta ta slika manje više, to je blago zakrivljena. Zavisi kako sliku želite da dobijete, tako tiltujete objektiv gore ili dole. I ovaj, ali toliko to nisam radio da mi je posle bilo nedostajalo i sećam se kad sam tu sliku posle ta vratio fisheye u priču da je ono ta slika eksplodirala na Exitovom Instagramu. Tako da ovo sve što mi pričamo zapravo možda postoji u našim glavama i sve potpuno apsurd i nebitno je. Bitno je ono da što se kaže na kraju dana da ja uradim nešto čime sam ja zadovoljan i ako se to svidi svim ostalima, još bolje, potrefilo se to što jest. Jer to je u suštini na kraju dana i poenta umetnosti, to sam davno naučio još na faksu, ono da stvarati zbog sebe je zapravo
je bolesno. to su ti stari neki umetnici tako to doživljavali. Stvaraš zbog drugih ljudi i koji treba da uživaju tvoju umetnost. Ali ti takođe treba i da uživaš. Pa da, da imam proces, neki taj filter, da, proces, da, ali da imam taj neki filter da neću sad baš da, kao ja sam Edge, ja sam sad, ne znam, Picasso, ja ću sad da šta god ja izbacim, to je super. Mada mi je to bila deviza ja mislim zadnjih, pre 20 godina sam ja to smislio, onako, hoću jednog dana da budem toliko poznat sa time što radim, da mogu da se oslanjam na svoje ime. Naravno, ne da bi učario ili nešto, da bi napravio da je sad kao lošije i ispod proseka, nego kao da mi bude lakše za posao kojim se bavim. I kako procenjuješ da si sad u tom uslovu? Iz tvoje perspektive? Idem na dobrom sam putu. Jer, na koliko procenata? Lepo je, pa nikad nije dosta. Što ti ono, sad ti da pitaš i Davida Getu, kao sad mu se završi karijera, kao jel bi još? Ne, nisam pikovo, još uvijek tek treba da pikujem. Razumeš, tako da ono, čovjek koji puni stadion i sve i tamo na Exitu ga svi... se najviše napuni taj main stage, ne govorimo Dance Arena na main stage-u, pošto nekom je David Guetta cringe, umeš i meni isto cringe ta muzika, ali poštujem, radi, cenim. Tako da uvek misliš da nisi dočekao taj pik, možda sam pikovo sa karijerom pred 3 godine, ali ja da toga nisam ni svestan, mislim ono, tako da... E, ali kako ti napraviš, odnosno isporučiš, hajde tako da kažemo, i preko očekivanja. To je možda glavna karakteristika. To mi je da se ne uljudkaš onako. To mi je donelo najviše poslova. U principu i najviše saradnje. Konkretno, to jedino mogu kroz primer da navedem. Radio sam, to jest radili smo, ja još par drugara, DJ, jedan je klaber, pozdravimo priliku Rajičko, Rajičević, ako ne znate njega, ne znate klabing, i Vuk Smiljanić DJ, i ja smo bili Miller Pivo, nas je angažovalo da idemo na Ibicu i tamo da influenciramo sad, kao kačimo story, mi se provodimo u 2-3 najjača kluba na Ibici, i onako imamo neograničene količine Miller pive, mi sad tu slikamo pivo, kačemo i slično. I sad, ja sam uvijek išao taj extra mile, što ti kažeš, isporučim više nego što je traženo, odnosno ostali odu da spavaju, ja uzem neke slike, izeditujem neke lude photoshopirane slike i slično sa tim Miller pivom, i uvijek sam slao ovima, to su bili Britanci tad, njima sam slao u direkciju sve te vodke, oni se toliko oduševe da kad se sve to završilo, oni su posle mene angažovali da ja predstavim Srbiju, to je idem kao influencer iz Srbije u Buenos Aires, gde su kao influenceri za Miller iz svih zemalja sveta. Influenceri ujedinite se do svih zemalja, ujedinite se. Što mene, svako bi se tu uljuljkao, u smislu da, sad kao meni je bio posao da mobilnim telefonom kačim, snimam story, okačim tu i tamo neki post. Nastupo je jedan svetski poznati band, Stao mi mozik, ne mogu se setim, Bastilje su nastupali. I šta je bila fora, ja sam samo trebao da snimam telefon, bio je Q&A, to jest intervju sa njima. Ja sam im snimio nešto 360 kamerom, odmah izeditovao sliku kako su oni silazili sa tog podijuma, ja odmah ovom pevaču grupe, aj, evo ti slika, vidi kako sam vas uslikao, i što je strava slika, i njihov menadžer, kao Kosti, što radi, što, strava slika, što će mi zabaviti, ja, ja sam ovde tu kao ja influencer, kao, ali bi volao da vas fotkam na koncertu, jako nisam bio zvaničan fotograf namo na tom njihovom nastupu, nego sam ja treba da budem u VIP loži, kao, okačim par storija sa pivom i s njima i to je to. I je kao, može neka ono, narukvica, foto, pas, akreditacija, može, to sam dobio, i onda sam se polomio, to večer, sećam, znači uništio sam se koliko sam fotki napravio, a oni su još pritom uzeli ovu 360 fotku što sam im napravio i okačili su na Instagram. Znači ja sam svoje već ispunio, ja nisam morao, znači Bastilje su okačili i potpisali mi. Onda, to je bilo ono vreme kad vas okače neko na Instagram i tago je, onda vas svi zaprate, to se danas nije slučaj. Pošto znači, te većina ljudi već zapratili. Da. Ja sam tu bio u masi, mene su ti ljudi, razumeš, startovali, masi, ja, ti si onaj fotograf, što su te okačili ovi, to je već ono kulminiralo.
Ja sam fotkao celo to veče, njihov koncert, ostali influenceri, znači kako se završilo sve, ok, sad je kao free time, idemo sve plaćeno, idemo u jedan klub, drugi klub, sve obezbiljeno, ja kao uzeo taksi kao i otrčao ovaj, u hotel i sećam se da sam izeditovao sve slike, završio sam i pošto imate foru band ili DJ, oni će da odu na sledeći nastup u 6 ujutru, ono, verovatno im je uvek let ili gde već produžavaju dalje. I ako pre toga niste poslali slike, oni su već na drugoj destinaciji, kače slike sa te druge destinacije, ovo pitanje da će ikada uvažiti ili okačiti. I ja otočno ono, hotel sredio sve slike, poslao njima, oni su oduševili, okačili sve slike, to eksplodiralo. Mislim, iako nisam tu bio zvanični fotograf, ovaj, odradio sam to na svoju ruku i ovaj, onda se desilo, su me posle kontaktirali iz Millera, iz Londona, imali su u Budimpešti neku aktivaciju, to jest neki event Miller, i onda su mene angažovali da ja sakupim tim fotografa i tu zvanično da radim za njih. I tu sam opet bio influencer i opet sam radio sad ovog puta za njih kao, vodio sam taj fototim. I da bi sve to još više kulminiralo, da bi na kraju za njih radio za neki baš ozbiljan budžet, reklame smo im snimali za Instagram u Srbiji i imao sam par sastanaka s njim u Londonu i uvijek se desilo da sam tada bio u Londonu nekom drugom prilikom, nekom drugom prigodom, na primjer fotografisao sam ove Dry and Basere, kako se zovu, stao mi je mozak, nema veze, setiću se, Bad Company, da, i postavilo se, ja sad bio u sred komunikacije sa ovim iz Millera, kao nema veze, svratit ću ja do vas, kao oni su imali utisak da sam ja doletao u London ovako zbog sastanka, tako da je to još više rezultiralo da je taj posao bio kako treba. Tako da sad malo sam smorio sa pričom, ali od početka od tog nekog angažovanja idemo na Ibicu kao da slikam pivo i da cirkamo. Jel si proračunao to radio, kad si već krenuo da rekapituliraš, da li si nekako uslovno rečeno proračunao to radio, tada slao njima? To je baš impulsivno u trenutku, jer šta god, na primjer, mi sad treba da radimo neki posao, ti mi kažeš, ajde sad da smislimo nešto za emisiju, to je to, ja ću uvijek da se nadogradim sa nekom svojom idejom, ne, čekaj, mogli bi to, ali ajmo još i ovo, i još ovo, i još ovo, i još ovo, i da bi to na kraju bilo ovo nešto šesto, kao, uf, i ti kao koje uopšte nisi ni razmišljala u tom pravcu, to je moj posao da te poguram i sa tvojim kreativom. Naravno, uvijek moram da ispuštujem želje klijenta, iako neki put se ne slažem s njim, jer klijent je samo klijent nije taj koji u većini slučajeva ne zna šta zapravo njemu treba, ne možete da pristupite da kažete, nemaš ti pojma šta treba, slušaj mene, ja ću ti reći šta ti treba, čak i ako je tako ne možete to da kažete klijentu, ali možete ono, da uzmete to što vam je tražio i da ga izobličite na način koji mislite da treba, ali to je jako pažljivo, i da mu onda servirate to na način na koji treba, jer je on angažao vas, ne da bi samo radili, da bi bili ono kineska švalja, što se kaže, i za njega je uradi to, iskopiram i taj model važi, evo sad ću, to je to, nego da dajete neki svoj doprinos tom. Da li je svuda nekako to tvoj pattern ponašanja u smislu da ti si onaj koji je prvi u idejama ili onaj koji nadograđuje ideje? Pa uvek treba pustiti klijenta da on ima neku svoju ideju. Generalno, da. Sem ako klijent ne kaže ja imam neki posao pa ga vi malo sad razvijete dalje, ali uvek se trudim da saslušam osobu koja mi se obratila. Ako mi se obratila, tendenciozno da radimo neku kreativu, znači ima neku početnu ideju, znači onda uvek saslušam, mada sam ja jedino gde sam brzoplet što se tiče mojih ideja, to je kod mene u glavi, ja to ne puštam da izađe iz nekog tog poštovanja prema klijentu i tom sastanku, da izađe još, možda se desi kad klijent izgovori da ja kažem, he, pa ja sam već smislio to, ja sam razmišljao na ovaj način i evo to bi tako trebalo da izgleda, to je samo proaktivno razmišljanje i klijentima se to dopada, ali prvo mora da želju. Kako, ti si neko ko uvijek pronalazi novi način da dođe do rešenja, hajde tako da kažem. Je li ima neki moment kada iscrpiš sve poznate načine, kako ti onda padaju oni koji su nepoznati i manje poznati? Hajde da za početak bude to pitanje sada. To je od slučaja do slučaja, to sad ne bi mogao da teoretišem kao ovo sve do sad, jer bukvalno zavisi od toga kako se suočim sa kojom problematikom i kreativom. Obično se uvek trudim da bude nešto što do sad nije nikad rađeno, konkretno ja da nikad nisam radio, a i naravno da nismo nikog iskopirali,
ali i to na način, i to je to što mi daje drive, jer ako u principu želim da izbjegnem da ne budeš samo štancovanje, da ne bude puko štancovanje, jer ako sad, kao mogli bi da uredimo ovo, ali to je već rađeno, ili da iskoristimo neku staru ideju koju sam već negde sproveo delo, malo ćemo da je promenimo, to mi se u startu ne radi. Znači, a imam do sad toliko iskustva i radio sam do sad toliko da mogu nekom i da čak kažem ne i da biram poslove, što je jako bitno, da ne bi trošio ni klijentovo, ni moje vreme ako procenim da to nije shodno. Ali naravno mogu da preporučim neku drugu. A koji je onaj moment kada... Nisam ti dao adekvatan odgovor, ali kažem ti moramo od primjera do primjera. Koji je onaj moment kada kažeš ok, sve sam pokušao, zamislio sam ovo, ali ne mogu da realizujem. Ima i takih momenta, ali nije mi se dešavalo na globalnom planu za neki projekat, već za pojedinačne, na primjer, vizuale za Instagram, gde često puta ljudi koji nisu u kreativi kažu, sad napričaš post, ima i dijagram, ali ima i to i nasmejani su ljudi na njemu i sve ikad, ako ček, to je, ti svesna da je to kvadrat na telefonu, je ovo licno, znaš, kao zavisi, a većina ljudi nema velike telefone, znači je ovo licni kvadrat i sad to sve treba da spakujemo. Nekih ljudi koji su treba sve to da spakujemo tu. Ja se u principu trudim da realizujem, ali retko kad je kažem ne. Znači uvek bi čak i probao da nešto realizujem na neki način, ali ako nešto treba da se kaže, to mora na tom inicijalnom prvom sastanku, znači šta, ovo ne funkcioniše, ovo ne može, opet, kao što sam već napomenuo, da ne bi gubili ni svoje, ni klijentovo vreme. Ali, to su tvoji projekti u pitanju, to me zanima. Postoji druga situacija, to nešto nisam još rekao niti otkrio. U većini slučajeva kad nešto zamislim, ne ispadne tako kao što sam zamislio. Da, znači to je iznenađujuće, ali tako je. Ne ispadne, 90% slučajeva ne ispadne tako što sam zamislio. I onda tu ide onaj mali blagi moment šoka, kao pa ovo je nemoguće izvesti ovako kao što sam zamislio u glavi. Ali nije loša ni ova izvedba koju smo radili, šta više možda i bolja, drugačija, super je, ali hajde da ovo sad što se kaže gulimo dok ne ispadne onako baš da sam skoro zadovoljan. I na kraju to lični projekti retko kad ispadnu onako kao što sam ih zamislio, ali ne puštam ih dok ne ispadnu kako treba, o tome se radi. Znaš, sad sam skoro objavio da sam ono sliko svu, mislim, zato kažem lični projekti, da sam fotkao sve patike, da sve svoje Nike preko 75 pari, nisam mogu da nađem još 4 para, ali tu je veća, 99% patika je tu na slici, ja sam tu sliku skroz drugačije zamislio, ja sam zamislio drugačiju perspektivu, zamislio sam sebe kako sedim, možda turski sed, a da su patike svude oko mene i slično, mislim, na stranu to, ta logistika oko toga dovesti u studio 74 para patika, sam proces slikanja traja 2 minuta, ali donošenje tih patika je pakovanje, raspakivanje, ređanje je bilo na 8 sati. Ali si ipak objavio recimo tu fotku, nije kako si inicijalno zamislio? Morala da mi odstoji jedan dan u glavi, ali nije bila ni približno onome kao što sam je zamislio, ali ispole super, a nekad su ta, što se kaže, ta neka očekivanja nerealne, nešto ne može da se izvede tako. Mislim, moglo je možda, ali morao sam da napravim kompromis, trebalo bi mi još ino 16 sati, što se kaže trial and error, a nisam teo da gubim ni svoje vreme, ni ovom prilikom pozdravim drugare Todora i ekipu koja je bila sa mnom u studiju, koja mi je pomagala, jer je kao to je bio lični projekat. Nisam ga radio ni za Nike, ni za koga ovako, nego baš za sebe, jer planirao sam da ga uradim, pa bar jedno zadnjih godinu, dve, i nikad nisam imao vremena i rekao moram sad da uradim, to je to. E, a gde je taj moment, baš me to zanima kad kažeš, ok, zamislio sam svemirski brod, ne može tako da ispadne, ovo je najpribližnije tome i moram da stanem. Nije sad kao zamislio svemirski brod, ali je kao papirni avion, nego je, znaš, razlika samo da li je, znaš, kao, da li je Enterprise iz Star Treka ili je Milenijumski soko iz Star Warsa, sad poređenja radi, znaš, kao, nije ovakav svemirski brod, ali je onakav svemirski brod, mislim, ta slika mi ima najveći reach i najviše lajkova u zadnjih, ono je, mislim, više od 2-3 meseca. Slika je eksplodirala zato što je nešto drugačije, novo i posebno, i ja pratim dosta tih, jer sam baš sneakerhead,
pratim te stranice za patike i sve, ja takvu sliku nisam vidio nigde u životu, recimo, do sad. Vidio sam ono da ljudi slikaju gomilu kutija po zidovima, ljudi koji ozbiljno imaju patika tonu, ili sad patike po zidovima po policama, ali niko da je poređao sve u redove i da je se u sredinu i da se slikao sa svim patikama koje ima. I što je najsmešnije od svega, opet kažem, to mi je lični projekat. Znači, treba naći vremena u moru projekata, bez obzira koliko oni bili lepi i kreativni i konstruktivni i super klijenti i sve, uraditi nešto ponekad tako za sebe. Mislim, imam spisak još jedno 10 stvari, tako da... Samo 10. Da, koje bi radio za sebe, tako da to treba naći vremena i sve. Imam još jednu fotku koju ću sad objasniti kako sam je napravio, ali sam skapirao, nisam imao ni vremena da izeditujem. Iskapirao sam da nije pametno da ih izbacujem obi istovremeno, to neki put napravim grešku, jer imam dve fotografije koje su, da budu stand alone, su savršeno super, ali ja ih ubacim u jedan post, pa kao kad neko scrolluje da vidi jednu i drugu, i to mi je možda greška. Zato sam odlučio da razdvojim te dve slike. Ova druga fotka je, ja sam formiran kao od patika. Znači, fotkao sam, znači, drugar mu je sedeo, kako sam ja, u stvari ja sam se fotno, bitno mi je da uhvatim stopala, to jest patike na nogama, šake i lice, i onda je on seo u istu pozu kao ja, onda sam ja bukvalno umesto kao skloni lakat ili rame, ja tu postavim patiku, pa postavim, u stvari uvek sam po dve patike postavljao, da bi mogao da se nadovežem kako jedna patika se nadovezuje na sledeću, kako padaju senke i slično. Ja mislim da imam jedno 40-ak tih fotografija i samo treba se naseckam, da ću da napravim kao da sam formiran od patika. To mi je isto bila želja da uvek uredim i to sad čuvam u šteku, pa ću to isto završiti neki dan, možda sutra, možda za 3 meseca, možda nikad. Kako ne presuši tvoja kreativnost? Kako održavaš nekako tu svežinu? Pa evo ti sa primjer, ja sad dok sam ovo izgovorio, ja sam se sad opet napržio, opet mi se radi. To je ta ona dečačka, ono loženje da nešto radite, da se igrate sa svojim igračkicama. Mislim, meni rad na tako nekom projektu lično mi je ono puko igranje iz animacije za zube i ono, ali nemam kad. To me se radi, tako da sad dok sam sad izgovarao, sad sam poželao kao sad ću kad dođem kući malo da čačnem taj projekat, jer problem je u tome što na primjer ne mogu, ja ako krenem to da radim, ja neću stati dok ga ne završim. Tako sam na primjer radio za Cineplex, smo radili kampanju za Star Wars pre 4-5 godina. Imam kostim Stormtroopera i Batmana i tako to, i Batmana sam isto fan, to ljudi znaju. Nego sam u tom kostimu Stormtroopera fotkao drugara koji je sedeo na svih, ja mislim, 354 sedištu u Cineplexu, i sad nije bila fora da samo multiplicirate te Stormtroopere, nego da on zapravo sedi u svakom sedištu u drugačiju pozi. I onda sam ja seckao, mislim da mi je trebalo jedno 4 dana, ali sam se manje više samo bavio time, jer me držao drive. Ja sam znao ako ovo prestanem, neću ga završiti nikad, jer je bilo posla preko glave. Ali kako sam izrezao 4-5 istom trupera i stavio ih da sede jedan pored drugi, sad jedan se drži za glavu, drugi jede kokice, treći se kao uplašio, gleda video nešto na ekranu, ovaj peti budi ovog šestog i slično. Kako sam to video na ekranu, tako sam se još više napržio da završim. Jer kao ja vidi još jedan i još jedan i još jedan i još jedan. E, ali kako, kažeš, u tom trenutku si imao mnogo projekata. Pa da, mislim, kao i sad, na primjer, pa neću tići te patike da završim skoro. Da. E, i kako si ipak kao rekao, moram da odvojim vremena. Ovo s patikama je bilo za mene, a ovo je bilo za Cineplex, ovo sam bio plaćen zapravo, nego sam ja mogu da dovedem Stormtrooper i samo da ga slikam u bioskopskoj sali, kako stoji, da opalimo fotku i kao ok, završili smo, idemo kući, edit. Mislim, 4 sata si to radio, da, 4 dana. Da. 4 dana, da, sam to radio, jer sam razmišljao šta mogu da uradim. I onda svaki sledeći put, bila je ta neka tradicija, bukvalno u toj sali u Cineplexu smo, za svaki sledeći film gde su angažovali, radili smo Captain Marvel tada bili, i onda sam stavio da ona kao lebdija, da je sala kao razrušena. I onda sam slikao, na primjer, sedišta iz svakog ugla, pa sam imao onda za mustru, pa sam kao seckao kao da su sedišta odvaljena, ona kao sa onim njenim energetskim zracima, kao ono, postoji kao taj krater, neki od sedišta i razne lepola sale, i kao stoji lebdi iznad. A onda smo, onda su došli na red Avengersi, i onda sam u studiju prvo pofotkao, ja mislim,
imao sam šest ljudi u kostimima koje sam pofotkao u studiju, pa sam ih onda napravio kao da stoje u bioskopskoj sali, koja je bila skroz, onda smo rešili skroz razrušimo, bez armatura, otpada, sve, znači sedišta razneta, sve, i oni kao Avengersi stoje, ono pola sale gori i slično. Znači za tu sliku ne smem da zamislim koliko mi je trebalo, ali to je isto samo jedna slika, ali meni je držao taj drive da to uradim. To isto, na primjer, plaćam projekat, ono, sad ne pričam o cifri, ali ne može ništa se plati toliko koliko vi uložite sate i dane u to, iz tog nekog, iz to neke želje da to ispadne kako treba. U smislu, ne može ništa da nadomesti ako neko već ima želju za da nešto izvede kako treba. Tako da to je nenaplativo. Kažeš malo pre, nekako više puta toko razgovora si spomenuo da uvijek želiš da uradiš nešto što je drugačije i neviđeno i slično. A gde i kako i odakle crpiš onda inspiraciju? Pa možda iz svega, ako pogledate, ako ste došli do ovde i odgledali, odslušali, izdržali, onda ja mislim da i svako ko prvi put me vidi i čuje može da zaključi da je to što ti kažeš utreniran mozak i jedno prožima se kroz drugo. Ima i to nekog što se kaže cross brandinga, ja ću uvek umeti da provučem Avengers-e sa Cineplexom i tako neke zanimljive stvari sa brendove drugih klijenata sa nekim stvarima koje nisu u sukobu, na primjer, sad ne možeš dva brenda piva da provučeš, naravno da nećemo, ali ćemo provući to pivo da je, ne znam, na vrhu planine ili kako već, da su to neke stvari koje mi sad već idu prirodno. Ne objašnjamo, što se kaže, nemoj da demistifikuješ, kad bi znao kako ide, onda bi možda izgubio tu moć. I za kraj, bez koje moći, odnosno bez kog znanja ili veštine ti danas ne bi bio ovaj Marko sa kojim ja razgovaram? E, super što si to pitala, pošto možda bez onoga s čime sam se bavio u najranijem detinjstvu, a to je mađioničarstvo. Ja sam bio profesionalni mađioničar, pa ozbiljno sam je zarađivao toga, celo svoje ono, osnovnu školu i srednju. To me naučilo da istrenem, da vežbam neki trik. Ja bukvalno sam ubeđen da uopšte nisam bio talentovan za to, ali to me iskalilo da umem, to je da kažem satkalo me da umem da ono, pričam pred velikim auditorijumom, da mogu da vežbam trikove sa rukama, da umem da taj moment iznenađenja prenesem posle i možda i na fotografiju i na ovaj dizajn i takođe i na vizualne te umetnosti grafički, tako da mađioničarstvo definitivno, mislim da tome dugujem dosta. A ako ćemo još ranije, onda to, pošto sam isprozivao roditelji u jednom momentu, aj sad da ih pohvalim, jer su me bili naterali da još od malih nogu zarađujem svoj dinar. U smislu, pravio sam neke figure od kamenčića, lepio sam nekim lepkom za pločice i crtao neke čovečuljke i to sam prodavao, ja se sećam, još bile, tamo imao sam, mislim, 6-7 godina, prodavao sam na plaži, ono, idem plažom i prodajem i kao zarađujem za slavu. Ono sam se primio kad sam skapirao koliko mogu para, tako da zaradim, prvo su me naterali, a onda sam sam primio, ajde pravimo još. Tako da, to je te neki urođeni osjećaj za biznis još od malih nogu. Protkan kreativnošću. I za ono što je tebi lepo i što te čini zadovoljnim. Hvala ti, onda da te ne zadržam, da završiš te fotke o kojima si sada pričao.